Kupio sam ga ono, da sviram je, bubnjar, ne znam. Znači ti si bubnjar? Da. Znači to koristiš ovo redovno? Redovno, stalno. Evo ga još jedan moj prijatelj ovdje. Da pravim za ovaj dubu po sebi. Naravno. Ajde malo da idem. Evo, dođi, dođi. Marko! Marko! Nasiste, to je. Ajmo, idemo. Ajmo, možda se gledati jedan koncert. Ajmo, ajmo, ajmo. Pa idemo sad do vama, da. Thank you.
bravo, ja. Evo, dođemo.